Drago mi je da se vidimo danas, jedan lep povod na jednom lepom mestu. Danas sam eto razmišljao malo da ovo predavanje možemo da nazovemo, ajde, mislim, evo sad mi je nešto palo na pamet, da to bude odgovor na pitanje šta je on Bogu zgrešio ili šta sam ja Bogu zgrešio. To je jedno pitanje koje će te se sretati, s kojim ćete se sretati gde god idete kroz život, gde će ljudi sažaljevati druge ljude pitajući šta je on Bogu zgrešio, ili kada ih život uhvati i lomiti na ovakav ili onakav način, pa će se ljudi opet pitati šta sam ja Bogu zgrešio. Čini mi se da nekako ne shvatamo suštinu ovoga života i to je problem veliki, zato što u naš život ulaze drugi koji očekuju da mi njih nečemu naučimo, a mi prvi nismo shvatili suštinu, imamo problem. Problem sa sami sa sobom koji se posle manifestuje na problem u našem okruženju, bilo da je to brak, bilo da su to deca, bilo da su to prijatelji, kumovi, veze, bilo kakve međuljudske. I onda ljudi dođu u crkvu, kod nas sveštenika, sa takvim pitanjima, oče, u mom životu se dešava to, to, to ili to. To je varijacija na isto pitanje, to jest na isto neshvatanje suštine. I onda se u čoveku rađa neka potreba da sedne s jednom sa duhovnikom nekim, pogotovo žene, i da krenu od početka. Da ispričaju sve kako je njihov život prošao, ko ih je mučio, šta je bilo, kako su one odreagovale ili nisu, ili ovako ili onako. Ali naravno i muškarci, samo što muškarci poenta je neće da kažu, neće da pristupe. I zato je mnogo teže muškarcu da priđe veri, zato što neće da pokaže svoje emocije. Dok žena nema problema s tim. Samo ne možeš da ih kontroliš. Samo. I onda, znaš, dođemo do tih pitanja. Ja sam, verujte mi, postavio jedno pitanje prvo srednjoškolcima, jer sam predavao veronauku, a onda posle drugim ljudima. Kada bi imali noć sa Hristom, šta biste pričali sa njim, šta biste ga pitali? I onda su deca odgovarala, to su neverovatni odgovori. Samo jedno dete mi je zaista reklo pravi odgovor. Mislim, svi su oni pravi odgovori, nije to kviz. Ali onako kako zaista treba da bude, a to je: oče, pa kad bi sedeo sa Bogom i pričao, ne bi imao šta da ga pitam, sve bi mi bilo jasno. Tačka. Kraj. Game over, sine, prešao si igricu, idemo dalje. Znači, čovek, a mi bi 100 pitanja ga postavili. Šta bi žena pitala, recimo, Boga, da ima 3 pitanja? Da me vara muž? Ne vara. Si siguran? Jesam. 100%, da. Ma, i on je muško, Bog. Ne bi mu verovala pa sve da kaže. Aj sad ti. Ja tako malo zadirkujem, a nemojte vi da zamerite. Mislim, to je krst muškarca i žene koji mora da sarađuje zajedno poznajući mane jedno drugome da bi mogli da sarađuje jedno sa drugim. I onda nama nekako zetovima lakše kad sednemo pa se iskukamo. Taštama kad tašte se iskukaju na zetove i tako dalje da ne nabrajam. I onda to se bude kako treba. No, da se vratimo na problem suštine. Naša suština ovoga života nije odma shvatljiva čoveku. Da može čovek rodi se i on već zna šta treba da radi. Nego to moraš da otkriješ u životu. Mnogo ćeš imati verzija suština koju će ti drugi ljudi govoriti. Prvu suštinu koju upoznaješ jeste sigurnost i potreba za tvojom majkom. Onda sigurnost oca.
i načala koji on daje, onda ćeš spoznavati svet u krug okolo ili da se biješ sa bratom ili sa sestrom i tako ćeš krenuti da spoznaješ. Onu suštinu koju ti je neko dao da konzumiraš u početku, ti ćeš tu suštinu tražiti ceo život. Pa recimo, ako je moj otac vozio fiće, i ja ću voziti fiću. Ako je moj deda bio ili otac bio pinter ili radio recimo sa grožđem ili ovaj u vinovu lozu pravio vino, i ja ću voleti to. Zašto? Zato što kroz ovu jednu malu smešnu stvar kao što je fića, ja koji je moj otac imao ljubav prema tom autu, ja kroz ljubav prema tom autu pokazujem ljubav prema njemu i privrženost ocu. Sin koji je zavoleo selo zbog svog oca i zbog svog dede, ostaće u selu do kraja života. I imali smo slučaj, skoro sam pričao sa nekim ljudima na Kosovu dole, kada su bežali, dobili su jasnu i sigurnu dojavu da su Albanci krenuli u to selo i da će pobiti sve koji tu ostanu i da mora da odu. Deda i baba koji su tu bili rekli su: idite vi, deco, mi ćemo za vama. Samo da pozavršavamo, a vi bežite, evo nas. Naravno, nisu imali nameru da odu odatle. Ostali su da čuvaju svoju kuću i zbog te kuće su ih našli zaklane u njoj. Ta kuća im je bila grobnica. E sad, gledajući iz perspektive nas ljudi, možeš da ih osudiš, a možeš i da ih opravdaš. Najčešće ćeš da ih opravdaš. Pa to je njihova kuća, tu su oni rodili, tu su oni živeli i tako dalje. Kad kreneš takvom logikom kroz život i kroz živote drugih ljudi, opravdat ćeš mnoge stvari koje nemaju smisla. Nas, mene, je ovaj rat koji se desio ovde naučio o jakoj važnoj lekciji i stvari koji se uče najveći iskušenici, u smislu ne iskušenici, u smislu sad ga iskušava, nego podvižnici. A i podvižnik je iskušenik, iskušavamo ga podvizima i nevoljama. Znači, najveći podvižnici, to je red Caso Calivitija, u kojem je bio i Sveti Porfirije, koji u prevodu znači palikuća, gde se on podvizava, moli se Bogu, napravio je, sklepao je neku kućicu i taman kad se u njoj odomaćio, on je kresnu šibicu upalio da to izgori, da se ne navikava ni na šta na zemlji. Ide dalje. Znači, to je podvig. Ti si cigle stavio i za Boga. Ti si cigle i kuću tu u kojoj si ti odrastao kao uspomene stavi iznad budućnosti, iznad života daljeg sa svojom decom, sa svojom porodicom. Ti si, druže, omažio opasnu suštinu. I onda se mi pitamo u suštini šta je suština. Ja sam jednom prilikom rekao, to je onako izazvalo buru emocija u javnosti, rekao sam da ne žalite nikog, da svako živi život kakav želi da živi. I onda su neki rekli tako je, iz pogrešne perspektive. Jel ih to opravdava njihovu gordost? Neki su, retki su koji su rekli tako je, a da su shvatili šta to znači. Imamo žaljenje ljudi kada nekog sažalište na neko, kaže ovaj jadnik. Kao što to većina ljudi rade kad daju nekim prosijacima, pa kaže, ej, on je jadan, daj mu neki dinar. Jer to je ljubav. Jesi ti učinio dobro delo? Nisi. Ti si sebe postavio iznad njega i ti njemu daješ mrvice. Evo ti. On je jadnik u odnosu na tebe. To je greh. I takvo, na takvo žaljenje ni jednog sekunda nas, ni Sveto pismo, ni Gospod nije pozvao. Na sažaljenje nas je pozvao u smislu ljubavi kroz milost. Ali ljubavi kroz milost. Pa imamo priču gde su prolazili tamo onog, pretukli onog čoveka jadnog, razbojnici, i ostavili ga pored puta.
pa prođe, kako se zove, sveštenik, pogleda ga, sažali se, ali ništa posebno, ode dalje. Njegov zemljak prođe, a mi smo se kleli i u zemljake, kleli smo se i u popove i u sve i svašta, svi te prođe. Neprijatelj tvoj prođe, sažali se na njega, pa ga postavi na svoje živinče, pa ga odvede u ovu gostionu, pa mu povi rane, pa plati tamo i kaže, ako još šta bude trebalo kad se budem vraćao, ja ću platiti. To je ljubav, kad nekog gledaš kao svog. Sažaljenje može biti kao i sve druge osobine. Isključivo prosejane, profiltrirane ljubavlju. Svaka vrlina koja nema ljubav je greh. Koliko god dobro vi činili, znate koliko imate misionara na ovom svetu koji su propovedaju ime Hristovo i tako dalje, uglavnom su to protestanti koji idu po svetu. Ja sam tamo u Teksasu, kad sam bio u Houstonu, tamo ima neki, ima ne znam, milione pratioca i baš je obožavan ovako kao govornik i tako dalje. On sebi diže kulu, ne Bogu, a Boga koristi da sebi digne spomen. A neko bi rekao, on je misionar. Da, ali čega? Ali koga? Ja sam ovde u službi Božjoj. Kao i ovi oci, kao i vi. Mi smo sluge njegove i to što propovedamo, propovedamo njega, zarad vas i njega, a ne zarad mene i ja ću sada odem i to je to. Vi mene, kad ćete me videti ponovo, to je pitanje. Vašeg oca ćete ovde imati dok bude on, kad ode on doći drugi pop, a Boga imate uvek sa sobom. Sve to što mi govorimo, sve to što mi propovedamo jeste zarad zajednice sa njim. Imate mnogo ljudi koji idu i drže humanitarne organizacije svuda po svetu, pomažu ljudima. Samo da bi kupili marketing da kao neka humanitarna organizacija ide uzeli sebi kao profit. Jel to nešto dobro? Kaže, oni su nahranili, oni... Da, ali koja ti je namera? Ima tu i čestite namere kad se iščeprka na vrh slojeva svega. Mi okrećemo non stop ovako. Pa krenemo prvo od ovoga. U stvari ovako stoji, a Bog kad bude, on će ovako krenuti. Da vidim ja šta je na dnu. A pusti ti meni šta si ti stavio gore na vrh. Talog pada dole, a ja to hoću da vidim. Dakle, kada pričamo o suštini, evo vam je. Naš sveti patrijarh Pavle, ovde smo se okupili, da kažemo, u ime Hristovo, a po njegovim povodom, rođen je u ovom selu. Ko je kad čuo za kućance sa strane? Ceo svet se obraća, ne zna ni Srbija gde je, a kamoli, pa ne znaju bre u Americi, ne znaju ni gde im je država koja, oni pitaju gde je Pariz, oni kažu u Meksiku. Veze nemaju sa životom. Ko je kad čuo za kućanstvo? Niko, retko ko. Rađe se jedno dete, roditelji mu umiru, ubrzo posle toga, slabog je zdravlja bio, gajili su ga zato što im je bilo žao da ga ostave da umre, jer to je bio sin od rodbine, od sestre, od ovoga, od onoga. Malte ne, od samog svog starta bio je 13. pras. Više je visio po manastirima nego što je bio ovako u životu. Šta je on kriv tome da dete se tako rodi i da nema oca, da nema majku, da ne osjeti tu ljubav koju ima, da bude bolešljiv, da bude bolestan. Njegovo skakanje u vodu da spase drugu osobu donelo mu je tuberkulozu i smrt sigurno napisano, već su mu i grob kopali, sveću mu zapalili, čekao se čas kad će onda umre. Iskašljavajući krv, on u toku noći je išao do manastira Puzo, do crkve iz Kelije i molio se Bogu i Gospod ga je iscelio tada i ostavio je taj svoj izrezbareni krst kao na neki način spomen tog čuda. Ne hvalu Bogu, oni hvalu Bogu dajemo životom svojim, a ne tako, evo ti Bože, ovo ti je hvala za to što si mi učinio. O, meni baš to treba, brad. Pa ja sam stvorio to staklo.
ispod zemlje naše su planine stakla i dijamanata i zlata i najskupocenijeg materijala i minerala i ko zna čega, i sad ćemo mi Bogu dati drveni krst. A on je nama dao krst, jedini kao poklon. I traži samo da mi dobrovoljno krenemo primjerom njegovim. Dođu ljudi u crkvu. Ja sam bolestan, šta sam Bogu zgrešio? Ovaj nema majku, šta sam Bogu zgrešio? I upravo kroz te komentare ljudi, kad sam pričao sa žaljenju, ljudi krenu da pričaju i da pišu, jeste oče, ali šta je on Bogu zgrešio kad je išao? Je li to njegova volja? Nemate boljeg primjera u našem narodu od života patrijarha Pavla, ovo o čemu vam govorim. Njegov život je put i ikona svakoga od nas kroz naš život, vodič. Znači, hoćeš li da vidiš kakav tvoj život, odgovor na tvoje pitanje, evo ti vodič u par stranica, život patrijarha Pavla. I sve ćeš svoje probleme rešiti, samo prateći kako je on njegov život. Nije imao oca, kad pogledaš, nije imao majku. Šta on da radi? On se okrenuo Bogu. Ništa nemaš osim Boga. A kad imaš Boga, imaš sve. To je jedina odluka koja je data svima nama koji smo ovde, koji imamo živote izvezeni kao jedan ćilim, svaki od vas bojom svojom zrači. Satkani na najneverovatniji, najposebniji način, da nikada više ni jedan život neće biti satkan kao što je vaš. I koliko god da je težak, blag ili lak, uvek čovek ima sposobnost i odgovornost i da donese odluku da krene za Bogom. Kad imaš Boga, imaš sve. Eto tako jedan mali, mršavi, ostavljeni dečak postoje naš sveti patrijarh Pavle. Najvoljeniji patrijarh u novijoj istoriji kod naroda. Sad će neko reći zbog skromnosti, zbog ovo, zbog ovo. Sve je to deo njega i sve ga je to krasilo, ali nije to najveće u njemu. Bogat čovek može biti skroman. I sirotinja može biti rasipna. To nikad nije imalo veze sa novcem i sa parama. To je imalo veze sa rečima, to je imalo veze sa smirenošću, sa odmerenošću, sa molitvom. Smirenje je nešto što te ne vezuje sa, nema veze s parama. Kad čovjek ima mnogo para pa dobije i ti njemu kažeš šta ćeš ti sad da radiš tim parama, prvo što pomisli, brale, odmah da se jede, da se pije, da muzičari, da se veseli. Čemu se veseliš? Čemu se veseliš? Što nećeš morati da radiš više do kraja života. Odmah imamo evanđelje koje nas asocira na to, pa kad kaže bedniče, još ću večeras doći po tvoju dušu, šta ćeš sa time što si sabro? Kome će ta letina? Odmah odgovor sledi. Nismo poslati na zemlju da budemo kao stoka, da jedemo i da budemo, da čekamo dan kada ćemo otići pod nož i da nam to bude sve. Kada ćemo svojim repom da oteramo po neku muvu koja je na nama, koja nas grize ili šta nam već smeta. Život je predviđen za mnogo više, a to je da zaslužimo carstvo Božije i da tamo u carstvu Božijem budemo sabrani. Gde nema tuge, zla, bolesti, nesreće i smrti, kao što sam rekao malo pre u crkvi. Suština života jeste spasenje. Kada i naš odgovor na Božiju ljubav koja nam je već data samim našim životom. Čim si stvoren, čoveče Boži? Čim dišeš? Čim imaš misao?
Već te Bog pokazao da te voli. Kad te darovo život kao najveći drag, dar, dao ti slobodu da možeš da izabereš da li ćeš biti s njim ili ne. Ej, čoveče, pa ko to još radi? Ajde, koliko vas roditelja ima da će tako svoje decu da vas pitaju? Da sa sigurnošću znaju da će prihvatiti svaki njihov slobodan izbor. A šta ako ti dete kaže sutra da je homoseksualac? Da će da se, da umesto snajke dovede zet u kuću? Da ćeš da ga prihvatiš, da ga voliš ko što Bog voli nas ili one koji su homoseksualci? Hoćeš šta da ti dođe sin ili neko i da ti kaže da je ubica? Da je narkoman, da je alkoholičar, da je kockar? Da li ćeš ostati uz njega i podržati ga i učiniti sve što je u tvojoj moći da ga vratiš, spaseš od toga da ga vratiš u zajednicu s tobom ili ćeš da ga odbaciš, da kažeš ja sam s njim završio? Zato je vladika Nikola rekao da nas samo Bog voli više nego majka. Jer takva ljubav, jedino majka može da voli tako nešto. Pa eto, ja sam pričao taj primer, ajde se vratimo u vreme. Vremeplovo, sednemo u vremeplovo, vratimo se kad je Hitler bio mali i majka ga drži u naruči. Rekao, gospođo, i pokažemo joj film šta će da uradi. To je zver jedna od čoveka. Evo nož, ubite ga, spasit ćete milione ljudi. Stotine miliona ljudi ćete spasti. Ubijte ga. Mislite da, da bi ga ubila? Nema šansa. Majka je to. Bog je iznad toga. Pa ako majka voli tako dete koje greši, koje je grešni, pa za nas Bog neće voleti više od toga. I u ovom životu smo došli kako smo došli. Darovano nam je sve što treba i samo čeka Gospod sve vreme da mi kažemo, Bože, evo me, tu sam. A onda ti kaže, čekao sam te. E to, dolazimo onda na jednu duhovnu stepenicu kada je patrijar Pavle rekao da celo sveto pismo se zapali, izgube sve priče. I da ostane samo priča o bludnom sinu, dovoljno je da se pokaže sve o hrišćanstvu i pravoslavlju. Da vidimo ko smo i šta smo. Sve da bude zaboravljeno. Jer tu imamo oca koji nakon pada sina vraća mu prste na ruku, oblači ga u nove haljine i grli ga i dočekuje ga i kolje prirodu bre. Pa za jednog čoveka Bog je spreman da rastvori prirodu, sve planete, sve vasione, sve što je stvorio. Za jednu osobu. On je za jednu osobu, za svakoga od nas ponosom, dao svoj život i sve ovo stvorio. I podredio nama. Pa ko Simona Kožara, nije li on Svetom Petru stavio pred njega sve životinje na svetu i kaže što ja... Očisti ti i jedi. Evo ti kolji šta god hoćeš, jedi. To je tebe radi tu. I tvojih radi. Mi moramo da razumemo koliko smo mi važni u ovome svetu. Ali ne svetu, nego Bogu. E to je suština koju mi zaobilazimo. Mi pokušavamo da budemo važni svetu. A svete odbacujemo. Konstantno. I praviti probleme. I ti imaš muku, i komplekse, i depresiju, i ko zna koje sve simptome i patologije, psihe i ostalog, zato što ne možeš da se u ovome svetu upodobiš. Ne možeš da se dodvoriš. Ne možeš da vladaš njime. A najveći imperatori su bili majstori pogrešne suštine. Pokušavali su da vladaju svetom. Ko je uspeo? Hoćemo Aleksandar Makedonski? Hoćemo li Hitlera da nabrojimo? Hoćemo li da nabrojimo sve osvajače ovoga sveta koji su pokušali da osvoje ovaj svet? Dajdemo mongolska plemena tamo da nabrajamo. Ili ovaj Otomansko carstvo je, otkud ja više znam koliko ih ima. S kojim silom vojnika bi vam trebalo da opokorite ceo svet? I da ga pokorite? Kako ćete da vladate njim? Strahom, sigurno. Ne možeš ljubavlju. Kad si krenuo oružijem da pokoravaš, pa ne možeš kažeš sad voli ti mene. Je, sutra malo. Tebi metak u cevi, pa kažeš voli me.
Nema toga ništa. Hristos je osvojio svet sa 12 apostola. Prvi apostoli, hrišćani, pobedili su najvećeg neprijatelja hrišćanstva, Rim. Tako što su ga osvojili ljubavlju i tako što je Rim proglasio njihovu veru za državnu veru. I tako što je njihove žrtve proglasio za mučeničke žrtve. Oni koji su te ubijali, ti nisi ubijao njih, ti nisi im vraćao po njihovoj meri, nego si ljubavlju to radio i to nisi radio jedanput, nego si radio generacijama, 300 godina si radio, učio si svoju decu da to rade i na kraju si promenio svet. I sve što je bilo rimsko, postalo je Hristovo. I iz tog perioda mučeništva iznikli su majstori suštine koji su nas pokazali to Hristovo učenje u praksi. Iz tog njihovog perioda mučeništva prošlo je jedan proces hrišćanstva koji je prouzrokovao najlepše i najbolje svetitelje, najveće učitelje naših svete oce koji su posle toga došli od Nikolaja Melikijskog, kapadokijskih otaca i tako dalje. E, posle je krenulo malo zaleđina, posle smo krenuli malo da eskiviramo padove i onda je nastala mržnja, onda je politika našla pukotinu koja je bila u tom našem odnosu i onda su se hrišćani podelili, onda smo se mi delili, svi smo se delili i danas smo najpodeljeniji ikada na celoj planeti Zemlji. Antihrist koji će doći uzima onu istinu, a to je istina zajednice i jedinstvenosti i kvari je i daje novu suštinu, opet pokvarenu suštinu, da svi moramo da budemo zajedni. To je ta New Age globalizacija, gde smo svi jedno u ideji koji on režira. Zamislite kako je to lukavo spleteno i napravljeno. Da uzme glavnu suštinu i istinu i da da novi smisao ovom vremenu. I da ljudi to bez ikakvih problema uzmu. Kako? Zato što su gordi. Zato što se boje za sopstveni život. Zato će to prihvatiti bez ikakvih problema. A pecate ribu, imaju ovde ko voli da peca. Gladna riba će pre da uhvati nego sita. Ljudi su gladni, oči su im gladni, nezasiti su. I vi im dajte mamac, dajte im varalicu, šarenu lažu i oni će uhvatiti to. Pa čak i ako znaju da je to šarena laža i da je to trokraka udica sa koje se nikad neće ščupati. Zato što su gladni da budu i neko i nešto. Ako ja kao sveštenik ne dam zajednicu pravu, najčistiju, koliko je moguće onima koji su oko mene, oni će tražiti, pošto nisu ostvareni u tome, zajednicu u nečemu drugom. Strašno je za mene da se alkoholičari iz moje parohije više i prijatnije osjećaju u društvi drugih alkoholičara ispred prodavnice nego u mom prisutu. Poraz moj. Strašno je kada ja znam da drugi, da imamo druge zajednice, onda u sektu. Pa nije on otišao u sektu zato što je on imao neku, ne znam, nije imao predstavu šta je istina pa ga neke prevarili, nego imao potrebu da negde bude prihvaćen, bre.
i došu u crkvu i sveštenici i narod koji je bio u tu crkvu, nisu ga prihvatili. Navodeći njegove grehe, on je morao da ode da nađe, da utoli glad u nekoj drugoj varalici, pa čak i ako je znao da je to laž. Njegova molitva naveče kad legne je iskrena i veoma bolna. A ti fariseji koji su ga iz crkve isterali, tog carinika jer je bio grešan, će odgovarati zbog toga. Teško nama, braći i sestri. I Gospod govori jednu najstrašniju stvar. Teško onome ko sablazni brata svog ili jednog od ovih malih. Takvom čoveku bolje bi bilo da se nije rodio. Bolje da uzme vodenički kamen oko vrata i da skoči u vodu. Zamislite koje teške reči u Sveto pismo. Neće to ljudi shvatiti. Iz te nama servirane lažne suštine, zamaskirane suštine, ljudi dođu u crkvu. Jer su bolesni. Jer su pre toga probali vračare, nije uspelo. Probali su doktore, nije pomoglo. Bože, samo si mi ti ostao. Evo me u crkvi. Da me izleči. U Svetom pismu smo imali takve slučajeve gde su dolazili bolesnici, da je to bilo više, znači, evanđelje o bolesnom čoveku. Ja mislim da i ovo što su ubacili, da je previše. Jednog da je iscelio dovoljno je. A mi skoro svako evanđelje da je Gospod nekog isceli. Koliko toga još nije ušlo u Sveto pismo, koliko je Gospod iscelio. Da mi Boga koristimo samo da dobijemo isceljenje. I šta ćemo onda? Ozdravi čovek i ode i nastavi svoj život da živi kako je živo i pre. Ej bre, kad ti ukapiraš da oni ljudi koji su došli da se izleče kod Boga i dobili izlečenje, da su oni posle toga, posle nekog vremena ili ubrzo ili kasnije, opet se razboleli. Nisu oni izlečeni zanavek. Nego u tom trenutku im je Gospod skinuo taj teret, pokazao da on je gospodar i bolest. Apostol Pavle bio bolešljiv, tako kao naš patrijar Pavle. I on je tražio od Boga da ga izleči. I kaže, dade mi se žalac u telu. Za koga moli Gospoda tri put da odstupi od mene, da ga uzme. A on mi kaže, dosta ti je moja blagodat. Nije dobio iseljenje. Ej, apostol Pavle, ljudi. Takav teolog, tako blizak njemu, takva čuda činio, druge lečio. A njemu Bog neće da usliši da on bude izlečen. Sagledaj film Sveti Nektari, ako niste čitali Žitije, Boži čovek. Jeste se zapitali malo kako je moguće da se ljudi oko njega iseljuju, a da on umire u najgorim mukama od raka da se raspada. Pa sede na ono magare, pa ide tamo da moli Bogorodicu i plače i kleči da moli, ne, ali ona mu ne odgovara. Nije cilj života, mi budemo zdravi, to nas je neko prevario, dao nam je suštinu, lažu nas. Rekli su samo nek si ti živ i zdrav. Ljudi, ima da lažete više druge ljude. Samo nek si ti živ i zdrav, kakav god da si, samo nek si živ i zdrav. E, i dođemo do onoga kada unuk kaže babi, reko, znaš, baba, mora nešto ti kažem, ja sam kriminalac, lopov, razbijam nešto, ljude tučem, prodajem organe, devojke, droge, ovo ono. Joj bre, sine, uplaši me, ja reku, ti si gladan. Eto vam je suština problema. Samo nek si ti, sine, tam vam postasti gladan. Nekav god daš, nema vez, nek si ti meni živi zdrav. I mi živi, pitanje je da li to možda se smatra životom. Taman kako živi svinja, živimo i mi. Sam da se jede, po ceo dan, ceo život mi ljudi samo jedemo, bre. Samo trpaš usta nešto, bre, ej. Kako neko nije dosadilo da jede? Žene, kada je, šta ćemo za ručak, Jovana?
Hoćem ovo, jeo sam, ne mogu više da jedem, ne mogu ovo, ne mogu ono. Samo da se jede, samo da se pije i onda da se udovolji još nekoj mojoj potrebi. Koja je? Ako neko nije rekao, e, pa zar je, i ova moja živi, isto živi koji ja, vrat. Čeka da dođem da je nahranim i ja sedim ovako, čekam kad će žena da mi stavi da jedem, ona mi stavi i ja sad jedem srećan. Ja uzem što ostane od toga i dam svinjama da jedu i one usmu jedu i srećno. Na kraju ti zakolješ svinju i kažeš, e bre, čekaj. Ovo nešto pre nije u redu. Okrećeš se, gledaš kad će kod mene da dođe onaj s nožem. Neko ne stavi prst na čelo, još ti Bog da sahrane u komšiluku i rodbini. Da vidiš kako prođe život. Da vidiš kako prolaze kad dođe vreme po svoje pa prikolje nekog. I ti, oh, strašno. Poginula devojka, mlada, osmi razred, vraćala se s mature. Tragedija strašna, nesrećna, saobraćajna, ludilo, svi u bedaku. Neće više ljudi voze kola, bre. Iz tog nekog žala i bola, iz inata. Ma neću više vozim kola, bre. A bre, život, bre, tako brzo ide. Ili peške. Ču nema autobusu, ću vozim biciklu. Oni koji voze kola, voze 30. Kad naiđu gde je škola, gde su deca stanu, ne mrdaju dok propuste decu. To je trajalo 3 dane, posle svi opet nazad jucaju. E, ljudi, mi imamo amneziju kolektivnu. Ne pamtimo dalje od jednog obroka. To nas uči telefon sada. Provedeš, legneš da spavaš naveče i da se pomoliš. Uf, umoran sad, ne mogu. Ajde, neki drugi put ću, sutra ću da budem odmorniji pa ću da se pomolim. I uzmeš telefon i 2 sata radiš ovo, bre. I sad neko te zaustavi i kaže, stani. Šta ću sad 2 sata gledam? Pojma ne. To nije napravljeno da ti nešto ukapiraš. Pazi, vidiš, otac Peđa nešto pametno priča. I čuo si prvu rečenicu. I odmah kliknuo share, nisi čuo do kraja. Odmah si kliknuo da podeliš i sad gledaš tamo listu kome ćeš. Ovo je bilo namenjeno majkama, sad ću da podelim strini, tetki, majki. Ovo je namenjeno ocu, dođe vam. A onda majke gledaju za decu, nezahvalna deca, to. Onda bradeš ti klira tamo decu i obavezno uzvičnici, pogledaj ovo, poslušaj šta kao. I se bre prepucavate sa mnom bre. Niko ništa nije naučio, niko nije odgledao to do kraja, ovo dete što poznalo to, zamrzeće me zbog toga. Jer majka mu uči, daje mu lekcije samo što šalje oca Peđu. Zamrzeće me kad me vidima da vrišti, kaže Peđu brove, zakoča mi život. A ovi niti su čuli ovi, niti su čuli ovi, nisu, a još manje upotrebili. Naše je samoupotrebljeno. Naučeno je samoupotrebljeno. To što vi znate mnogo, ili ja, ili bilo ko, ništa ne znači Bogu koji zna sve. A mi ne znamo, ne može da se meri to, uopšte to nije kategorija ista. Znači, naše znanje i naše saznanje o ovome svetu je ništavno i od nas se to uopšte ne traži. Od nas se traži jedino ljubav i poslušanje Gospodu Bogu. Naša odluka. Kad shvatimo suštinu da nam je ta bolest data nas radi, smirenja našega radi, i da nećemo preći tu lekciju dok ne budemo naučili to, neće te Bog pustiti da prođeš razred, pa makar celo odeljenje vikalo, a pokloni mu. Makar se svi popovi za tebe molili, makar se molili najsvetiji na svetima, neće te Bog popustiti ni sekunda jednog dok ti ne položiš to, jer to je lekcija data tebi zarad tvog dobra. A ti što mole, ne razumeju to, da to razumeju ne bi to molili. Ja sam rekao, ja ne čitam molitve ljudima koje ne poznajem. Oče, može jedna molitva, ko si bre ti prijatelj? Kakva bre molitva, zašta molitva?
Ko ono, kaže, može jedna pesma, evo ti popet. Koliko to košta? Znači ja pročitam molitvu, ona vadi novčanik, koliko to košta? Evo stavi za ikonu tamo, neki ima malo i za tebe i to je to, idemo dalje. Udri. Niti on dobio išta, samo sam ja dobio neki dinar i idemo. I ja izađem, dođem kući, žena, e to mi treba i ćao. Ona ode po padije. Razumemo se. Znate, ja ne mogu da tražim nešto za tebe od Gospoda ako ne znam da je to dobro za tebe. Jer Bog ti je to dao s razlogom. Ukapiraj to. Ne možeš drugačije, to treba da shvatiš zašto ti je to dato. Lazar koji je vaskrso, koga Gospod vaskrso u stvari, opet je umro posle. On ga nije vaskrso za navek. Jedino čudo koje je postojano u Svetom pismu, kad kažemo čudo, to tako, jeste ovo prošle nedelje što smo pričali, je rihonsko čudo kad je Gospod preobrazio Zakeja. Uzeo najgrešnijeg čoveka iz tog grada i preobratio ga u dobrog čoveka. Iskupio ga i on je nastavio posle da bude dobar čovjek. On mu je to uradio za večnost. Samo je pokazao kako malo ljubavi može da preobrati najvećeg grešnika. Pokazujući to nama da svoju gordost spuštamo. Jer mi ljudi volimo često da se viđamo u uticajnim krugovima i društvima. Recimo Ivan Bosilčić sad pored mene, pa sad mi smo važni, mi smo bitni, postaviš sliku, aha, pa sad sliku se s ocem Peđom, pa izbaciš sliku, he, vidi ti, mi smo ovaki. No, nosimo jedne druge u srcu, to je suština. I Gospod to kaže, a to je naš patrijarh isto je stalno govorio, da za pravednika neko bi možda je dao život, za grešnika niko. A Gospod je dao za sve nas život. I za te najveće grešnike. Svojom smrću i svojim vaskrsenjem ostavi otvorena vrata svakog ko želi da uđe. Dao je dovoljno vremena svima nama na zemlji da želimo da uđemo kroz ta vrata. Ja želim da uđem, a ne možeš ti mene da zaustaviš. E mora da mobiliše pola vojske anđelske da me zaustavi. Pa još ako vidim nekog svog ispred vrata, pa puč ću da napravim. Ali ima da uđem tu. E, to piše u Svetom pismu. Carstvo nebesko se na silu uzima, ulazi. Moraš da ga želiš jarko. Ko da mi zabrani? Ne dam. Ne to da ću ja sad da uđem, pa ću ja da se guram, pa ću ja da se laktam. To se kroz život radi. Verujte mi, pogrešno je učenje da po našem smrti idemo kroz mitarstva i onda da ćemo da dobijemo spasenje ili ne. Kroz mitarstva se ide kroz život. U životu su mitarstva. A posle ti je samo presuda. Zašto je naš Justin to objasnio tako da ljudima slikovito objasni? Ali ovde ti je, brate, prilika kad ti dođe dobra devojka ili momak neki, pa ti se malo nabacuje, a ti ga fukneš ovako. E, bijes tamo, ja da. Miči mi se s očiju. Ti si prošao mitarstvo preljube. Šta će posle da mi sudi? Ili dođe čovek pa kaže, oče, spavao sam, ko što se meni jedan rekao, sa više od 100 žena. Rekao, svaka čast, kako si brojao? Ja bi se ko 50 zabrojao, jedem, znao gde se nalazim. Ko će to da broji, koji vodi je vedeću? 35. Zaokružiš broj, idemo dalje. Sam misli ti ko je to pamćenje, ali to je njegova ispovez, bre. Preko jes, deda, sad kad stvar propala, si došao se kaješ. Sad kad više ne moraš, sad se kaješ. Pa jeste, brate. Za života su nama mitarstva da možda ćemo da prođemo. Kad imaš
ti neko da kovertu ovako i namigne, slušaj, onog mi ubaci tamo, ovo je za tebe. A ti kažeš, e, znaš šta, izvini, nemoj da se ljutiš, ali ja to ne mogu. Preko, slušaj, bolje ti nego neki drugi, ako ti odbiješ, ovaj će da prihvati. I on ti kažeš, pa jes, brate, bolje ja nego neki drugi. Opet majstor, pogrešne suštine. I ti si uzao džep i stavio, pa da nisam ja uzao mi neki drugi, pa nek uzme. Nek uzme on. Što moraš ti? Odbi nešto. Morate ljudi da učite decu od malena da odbijaju stvari, ne sve da prihvate. Morate sebe da učite da odbijate nešto. Ono što sam izbacio, onaj video kad onaj mali cuca cuclu i vežu mu balončiće, onaj i ode u nebo onaj balon i mali maše toj cuci i pa. Tako se dete uči da se da stvari koje su dobre i stvari koje se čovek vezan da idu u nebo. Pa nabavite dete tu kucu, macu. Pa ono mazi se sa tom kucom i macom, pa kuca i maca imaju odgovornost prema njemu, emotivnu povezanost i sve to, pa kuče crkne. Pa moraš da se pomiriš sa tim da je pas umro. Pusti dete neka pati. Pusti ga da oseti bol. Pusti ga samog da to pokuša da prevaziđe. Neka ti dođe, neka ti kaže da mu je teško. Nemoj da trčiš za njima, sine, jel ti teško, jel sine, jel ti ovo, jel ti ono. Pusti ga, neka dođe, neka pati. Kad bude sutra, tebe ne bude tu, a on nije navikao da priča, skupljaće u sebi, poludeće, obesiće se, bre. Pa zar smo malo ljude tako pogubili, što se obesili, skupljali u sebi, bar da je nekom rekao. Ili rekla, pa bi mu pomogao. Kako kad nije sam znao šta je u njemu? Nije naučen da se poverava. Ti mu pokaži, nauči ga, čekaj ga, nemoj da pričaš ništa, ćuti. Pusti ga nek besni. Ne daj mu da besni. Pustiš ga, on izbesni, zbog toga si kažnjen. A ona majka, pa pusti, vidiš da pati za... Neka pati, ali ne može tako da iskazuje, zato što pati, pa pokazuje bes. Sutra će da krene tim besom, da seče sve redom, zato što on pati. Sam se mu ja kriv što mene bije kad on pati. Ubi me od batine za to što on pati. On mi šef u kancelariji i satre me čovek. A on jadan pati, žao mi ga. Ja bih ga žao sutra malo. Ja razmišljam kako ću ga se čekam negde ga polomim. Znači moramo da razumemo, da naučimo tu decu. Onda dođe dete, izgubilo je kuće, pomirilo se i krene da plače. I ti staneš pored njega kao Bog. Pored nas ne odgovaraš ništa, čekaš da se poveri. I onda ga zagrliš i onda mu kažeš, u redu je sine, kuca je na nebu, tamo ćemo svi mi otići jednoga dana. I ništa ne umire na ovom svetu. I nije istina još jedna premaskirana suština da je život prolazan. Imaš jedan i moraš da ga iskoristiš. Nije istina, lažu vas. Smrt je prolazna, život je večan. Život nema kraj. Počeli smo da ga živimo i sad ga živimo zajedno, mi i vi. Ovi svi pre nas, i Patrijarh, i Nikolaj Velimirović, i Vasilije Ostroški, i Petar Cetinski, svi ostali, oni su samo tu kao svetionici kad se malo pogubimo da vidimo da treba da idemo. Ali oni nam neće doći u naš život da oni nama nešto intervenišu, pomognu. Baš kad i Gospod pošalje i kad im on dozvoli, da projavi sve te svoje. Ali je na nama da zajedno sada uradimo ono što možemo da uradimo. A to je da primimo Hrista u svoj dom i u svoju dušu. I onda će dete koje je pustilo mahalo cuci, mahalo kuci i tako dalje, sutra umre mu deda. Isto, sine, on je otišao kod Boge. On ovde spava, otišao je kod Boge, dobro. Dete dođe na groblje, naučilo je da ide na grob. Tamo stavlja dedi, reci dedi, pričaj mu šta ima novo, pohvali se dedi. Učiš ga da taj koji umro nije umro, da je živ. I onda on dođe, ja sam tako kao mali, dođem kod mojih dedova na grobi i onda razgovaram sa njima. I pričam kroz šta sam prošao u životu i kako mi je teško u školi ili gde već. Pa pohvalim se, razmišljam, navatam neku devojčicu i kažem, e, ajde idemo da te pohvalim, vodim je na groblje. Ona pogleda, ovo nije normalno. Ne, ipak je to ću samo ja, neka nije tamo.
Znači, i na kraju, to je priprema za sopstvenu smrt svog deteta, koji je svaki roditelj dužan da uradi pre nego što ode iz ovog sveta. Mi ne znamo kad ćemo tići, znači to je proces koji moramo već da ostvarujemo sa svojom decom. Da pravimo našu decu da budu nezavisni od nas, od kako se rodi, oni polako otpadaju od nas. Danas roditelji su izgubili suštinu i pojam u suštini i vezali su se za svoju decu. I umesto da ih ojačavaju i oslobađaju, oni ih sve više vezuju i hvataju strahom. I zato imamo decu koje su depresivna, što je nenormalno, što nemate nigde, što je neprirodno stanje deteta. Depresija kod deteta je dete koje ubijeno u pojam. Dete koje nije mu data suština i dete više ne zna šta treba da radi, šta je ispred dete. Pa prirodno stanje deteta je radost. Vi kad pogledate jedno dete, on prolaze na zmeje. On je pun radosti. I on te vidi, nema pojma ko će, on te odmah da grli. I sad pustiš decu, evo, kao sad ove naše deca, eno, igraju se napolju, prvi put se videli. Šta oni znaju, da li je neko Hrvat, da li je Srbin, da li moj otac ovaj ili onaj, moj pojma nemaju. Oni se igraju, oni su u radosti, carstvo nebesko je tako. Puno takvih. Koji u radosti primaju jedan drugog. I sad će oni pokazati šta znaju. Oni koji su gledali roditelji kako se biju, oni će krenuti da se biju. Oni koji su sa roditeljima gledali futbol, oni će tražiti loptu da igraju futbol. Oni koji veruju u Boga, on će reći, ja idemo do crkve. I tako dalje. Ponašaće roditelje svoje. Kroz veronauku koju sam ja predavao, ja nisam tu nikad video loše dete, samo sam video loše primere roditeljstva. Gde sam upozoravao roditelje da to ne rade, a oni nisu bili sposobni da to iznesu i upropastili su svoje dete. I onda dođe majka i meni kaže, oče, možete se pomoliti za moje dete, molim vas. Nije dobro, fali mu ovo, ono. Pa ja se sažalim, naš, ajde, daj, kako se zove dete, dade ona ime. Koliko dete ima godina? 43, reko, molim. Bredi, bre, ženo, bre, me tu, bre, maltretiraš, bre. 43, konjina, to nije dete. Ono je moje dete, jeste, upravo je. A sad si se setio. Šta sad ti da radiš? Uzmi drvo 43 godine, šta da mu radiš ti sad? Krivo naraslo. Ajde, ispravi ga. Možda ga podbočiš da ne padne. Moli se Bogu i da Bog interveniš. Šta drugo? Ne, ona hoće da ja njoj kažem savjet, a ono što ću ti ja reći, neće ti se svidjeti i nećeš to uraditi. Jer pre mene ti je rekao sigurno neko i proglasila si ga ludom, ludim, neobazrivim. Zamisli, kaže, oče, šta vam meni rekao? On je meni rekao to, da sam moj dete rekao. Dobro ti je rekao. Kako ja to da uradim, ja svoje dete volim? Pa baš zato da to uradi, zato što svoje dete voliš. Nama, braći i sestre, promiče suština. Sve što su nas odgajali, sve što smo videli, sve što smo čuli, sve su nas učili pogrešno. Ta pogrešno učenje s kolena na koleno došlo i danas u ovom veku se to projavilo i prslo kao erupcija vulkana. Nikada više na svetu nije bilo samoubistava, abortusa, samaca, usamljenih, depresivnih, bolesno zdravih ljudi. Umno poremećeni. Još malo ko Van Gogh sam počeo da bacam. Ali vidiš, sve zato što nemamo suštinu. Dete će jednog dana reći, reku, u redu, tata, šta ja treba da radim? Uči sine da se ne mučiš kroz život ko ja. Ja nisam učio, evo u kanalu tvoje tata popravlja kola ceo život, ti sjede uči da se ne mučiš ovako ko ja. Ok, poenta je učenje. Završiš školu da se zaposlim negde. Sutra malo, nemaš vezu, ne možeš se zaposliš. Šta ću sad? Ajde, naćemo vezu. Platit ćemo. Koliko treba? 5000 evra. 5000 evra. A evo, izvoli, veza. I sad, došao si do tog posla, zahvalan si, imaš posao, jest plata mala, nikakva, ali zahvalan si. Nisi u kanalu kod tvoj otac, jel tako?
se u kancelariji si piskaraš. Šta sad? Sine, da se oženiš? Dobro, se oženim. Ajde, nekako oženi smo Milorada. Šta sad da rodiš decu? Ajde, rodiš ti dete, a to ono, kad će ženitba, kad će ženitba. Kad se oženiš, a kad će deca, šta čekate? Kuca sat, ide voz i tako. A ti onda rodiš dete, e, baš lepo, a kad će drugo? E, smo mi zečevi. Ja to ide na kvantitet, kad će da vam bude dosta, kad ćete reći, e, svaka ti čast. I završio si školu, i zaposlio si, i oženio se, imaš dete, dva, tri, pet, deset. Kad ćeš reći, čero, sine, svaka ti čast za to što si radio. Vas da fali još nešto. E, ti ćeš da udariš danas, pitaš tatu, šta sad tata? E, pa sine, ja ne znam, ja sam tako koji ti došao dotle. Ni ja ne znam šta dalje. Kako ne znaš? Pa i meni isto su tako rekli. Radi to, radi to, radi to i mi smo sve tako radili. Kad smo došli do kraja, pitaš da sad, nema dalje. To ti je, pa šta hoćeš više? Ima oni koji nisu ženjeni, ima oni koji nemaju decu, ima oni koji nisu zapošljeni, ima oni koji nisu završili. Vidi ga, ono će leba preko pogače. Ćuti tu, budi zadovoljan. I onda su ljudi zadovoljni, nezadovoljni. Zadovoljno, nezadovoljni. Glumci, kakav Ivan Bosilčić, kakav Mel Gibson, kako ljudi glume da su srećni, da su zadovoljni, da im je brak divan, da cvetaju ruže, da ne znam ovo ono. Rekao, svaka čast, rekao, vaša projava, vaša predstava braka, ja pričam, oni, a oni ovako očekuju pogled, je za Oscara. I ovi se smeju koji su shvatili, ovi kao, kako nas je pohvalio otac. Ne bre, on vam rekao da se pretvarate bre za Oskara bre. Ovaj drugim tumači. Možeš ti Boga da prevariš. Našminkaš se lepo, pa se utegneš lepo, pa se podvežeš, pa uvučeš salce ovde, pa staviš grudnjak veći broj, pa staviš trepavice veći broj, pa staviš punđu veći broj, pa sve to lepo tako umotaš, pa izađeš u javnost, pa vrci vrc, pa ovako onako. Pa svi te gledaju kako si se isfolirao, kako si se izblindirao, kako si se u ikebanu lepo skockao. Pa one jadne što su lepe, što ih Bog dao da ne moraju sve to počne da zavide ovoj rugobi. Stvore kompleks niže vrednosti od sebi nižeg 100 puta. Ej, koja patologija. A naveče dođe ta ili taj što su se tako utegli, pritegli, skockali, pa se rasformira. Razgaće, raspuste stomake, malje i smrad i ovakav i sve to na sebi što ima ljudsko telo pod sebi, pa mladeže, pa bobuljice, pa ne znam, iz nekog idu dlake, pa iz ovog ono, to se ne vidi kad ti staviš kravatu. Pa si se ti, znaš sad, i onda sednu, pa legnu u krevet, pa sve onako spadnu, a oni nesrećni, a oni tužni, a oni nezadovoljni i nađu zadovoljstvo jedino u tim pogledima koje su iskompleksirali taj dan. Nađu zadovoljstvo u tome što su vama pričinili da vi njima zavidite. Naši gastarbajteri kad dodu čoveče u svet, pa se vrate, pa ture lavove na kapije, labudove i gipsane ove patuljke po travnjaku. Nek vide komšiluk. Nek vide komšije. Imate sela tamo kod nas, kad uđete u selo dobijete kompleks niže vrednosti momentalno. Ne živi vam se više. Razmišljate gde mi živimo, majko. E, pa podstanari. Po neku dedinu kuću, pa u jednu sobu nam baba dala jedva. A onaj čovjek 4 sprata zgrada, znaš kakva je. Znate šta rade? On uzeo lepo i
sredio spolja da bude unutra, nije ni izmalterisao. Nema voda, nema struja, čisti blokovi, a stavio zavesu. Kad gledaš spolja, gladac. Unutra ni za život nije. E, draža mi ova soba kod moje babe, nego cele te palate njihove. E, tako su ljudi, što kaže ono, grobovi okrečeni. Puni nekog zlosmrada, iz neke zle sujete. I baš družeći se, eto, Gospod mi je dozvolio da gledam malo tamo te ljude koji su zapravo takvi, susretao me sa tako veoma imućnim i bogatim ljudima koji imaju dosta para. Tek sam tad shvatio u stvari koliko smo mi svi, ali ja, u zabludi, koliko smo pogrešno učeni. Su najnesrećniji ljudi ti koji imaju najviše para. E, jedan krevet, ne možeš u dva. Jednu stolicu kad se diš, ne možeš u dva. Stolica je samo, deliš je po tome da li ti je udobna ili nije. Ne, mora bude zlatna, pa makar žuljala, a ne kubije. Ko žene kad krenu cipele obuku neke štikle, ubija ih sve, a one glume da je sve u redu. A sutra dan kod apotekara, vrale, ono, flasteri odmah, možda podigneš za 100%. Čim je neka žurka, odmah flastere staviš na akciju i ima da ubiješ. Znači, prekinemo da se foliramo, da budemo uvek i svuda isti. To ono što ja pričam, što imate ono na Instagramu, ono, one pevaljke kada odu na klubove subota veče, dekolte, tange, o, na stolu, udri, mile, a ujutru crkvu marama, duga suknja. Onda se ja pitao da li oni u kući imaju ormaro, piše za crkvu, za splav. E bre, ti nije, ajde ti, ne, da ti ne bude teško, budi bre normalan. Obuci se podjednako i vamo i tamo, kulturno, fino, uredno. Da te drugi vide, da drugi znaju ko si, šta si, kakav si. E, potrebe da se sakrivaš. I u molitvi uvek budi, i na tom splavu kad si, i kad se veseliš, i kad svemu, uvek čim krene društvo, e, ajde još jednu. Hvala, ja sam svoje popio. Za večeras, to je. Dance sam udario. Mislite da sam ja, kad sam to uradio, da sam ja napravio neki podvig? Jednak volu. Kad otac prati sinove pa kaže, sinovi moji, idite i pijte kao volovi. Voj 100 litra popija, zna granicu, neće da se prepije ili napije. On je popio koliko mu je dosta, a ovi odu pa toče ono preliva. On toči dalje, ono i dalje preliva. Sutra se budi, ne zna gde se nalazi i čim se oporavi trči opet. Znači, ispod si nivoa vola, čoveč. I s tobom ću nešto da pričam. O veri. Pa kad to ne možeš da prevaziđeš, čoveče, kad si bure bez granice i ovaj, šta da pričam. Znači, popio sam dovoljno. Gde god da sam. S kim god da sam. Otvore se flaša vina, ne znam, 100 godina stara. Ja sam ovoliko mogao da popijem. E, ajde popijem ovo, greota dostane. E, šta me briga, bre. Ja sam popio koliko meni dovoljno, bilo mi je lepo, dovoljno je, super, fantastično, više mi ne treba. Brate, greota se baci, pa hoćeš u mene da baciš? Mi u stvari sebe ne volimo. Mi sebe ne poštujemo. Zamislite to, era gordosti, samoljublja, a nigde niko sebe ne voli. Uništavamo sebe. Jedemo loše, pijemo loše. Ljudi puše. Onda svađaju se, stres na sve strane. Čoveče, ja pitam se jednom prilikom, Bože, kako si veliki, od kojeg si materijala čoveka napravio? Šta sve čovek podnese, bre, ej. Pa sahrane dete, sahrane ovoga, sahrane onoga. Koliko možeš da podneseš? Kad sam oca sahranjivo, kum kaže, sine, ja kažem, kume, teško mi je mnogo. A on kaže, sine, čovek je konj. Sve može da izdrži. I zaista je u pravu. I jači od konja. Sve prođe. Koliko god da misliš da je teško, ovako, onako, sve prođe. Hvala Bogu da prođe. Jer kad bi čovek večno živao, imao bi večnu bol. Imao bi večno zlo.
večnu pohlepu. Ljudi se zavaravaju da žive dugo. Sa 1000 godina da živimo, isti bi bili 1000 godina. Ako ovoliko života ne možemo, šta smo pokazali? Iskustvo je pokazalo da se mladi ljudi najbolje menjaju, najbrže menjaju. Što je čovjek stariji, to mu je teže da promeni svoje navike, to je teže da promeni svoj život. Uz Božju intervenciju moguće da promeni svoj život i brže. I zamislite da čovjek živi 200 godina, znaš kada bi se promenio? Od 60 godina pa ne više nema vajde menjati nikom. Šta da mi žive, da mi tašta živi 200 godine s tim? Ili pakova, ili vajde. Znači, ceo naš život, da se vratim i ja na suštinu, letim svuda, ne bi li obuhvatio što više vašeg života, jeste da se mi prepustimo Gospodu Bogu. Pa kad te život zakundači, kao što je našeg patrijarha Pavla, posejao ga tamo gde dete ne treba da niče, u ratu, bolest, u slabost, u roditeljstvo i ostalo, i ti ispadneš čovek nad ljudima. To je njegova izreka, da je teško biti čovek među ljudima. A Prota Rade Radović kaže da sam znao koliko je teško biti čovek, nikad se toga ne bi prihvatao. Zaista, onaj ko pokušava da bude čovjek, on zna koliko je to zaista teško. Naporno, iscrpljujuće, ali nekada je Bog uz tebe. On te popravlja i on te isceljuje. Koliko god da nas život slomi, slava Bogu. Koliko god da je život lep, slava Bogu. Ne uzvisuj se, ne ponizuj se. Hodaš uvek na vrhu noža, zapamti to. Svaki dan, koliko god da si zdrav, život, smrt ti je nikad bliža. Znači, to što neko ima rak pa se leči, ne znači da će živeti kraće od mene što sam zdrav. I to je laž, jedna velika i varka, da zdravi ljudi dugo žive. Kvalitetno je najvažnije. I eto, od takvog čoveka 100 godina skoro dogura. I Boga je držao toliko dugo kao Simeona, bogoprimca, ne bi li nas što više podučio? Da li nas je podučio? Mi dajemo odgovor. On je učitelj, a mi smo učenici koji pismene vežbe svakodnevno padamo. Kad naučimo, braćo moja i sestre drage, da volimo sebe, da sebe poštujemo, da sebi želimo zaista dobro, prvashodno spasenje, a onda posle spasenja i ovo zemaljsko dobro, da uživamo u ovom životu voleći sve oko nas i ovu pitu koju je ova žena tako zamesila sa ljubavlju, i taj sir koji je ta krava dala, i to mleko koje je krava dala, i sir koji se napravio, i taj jajko kokoška snela, i to je suncokret koji je dao to ulje, i te žitarice, sve to da bi se ova pita ovde napravila, sve to treba da se ceni, ti ukusi, te boje. Bog je to nas radi dao, ti mirisi, ta ljubav, to treba voleti, nema ništa loše u tome. Kad naučimo da volimo sebe, da želimo sebe, da dajemo, onda, kao što je patrijar Pavle isto rekao, želite drugima što i sebi. Kad sam naučio da volim sebe, ja ću voleti drugo kao sebe. Pa kad vidim da neko greši, a ja sam tu grešio, ja ću reći, brate, da ti kažem nešto. Isto sam i ja to radio, isto sam ja to pokušavao, molim te, nemoj da prođeš kao i ja. Mene ostavila žena, deca ne pričaju sa mnom, zato što sam bio đubre. Zato što sam bio besen, zato što sam bio kiva na oca, na majku, na ovoga, na onoga, na život, na sve žive, na popove, na ove, na... Svi su mi živi krivi, na ratove, na čuda. E, kad onda budete naučili da volite druge ljude koji su vama bliski, onda ćete naučiti da volite ljude koji su vama dalji.
onda ćete doći do poslednje stepenice ljubavi, a to je da volite i svoje neprijatelje. Kako i patrijarh rekao, Pavle, govoreći stalno i navodeći to, da moje dobro nema nikako veze sa drugim i tuđim zlim. To što je drugi zao, kakve to veze ima s tim da sam ja dobar ili nisam? To su lekcije koje vi učite vašu decu u školi kada oni dođu i trpe nepravde. Da ste vi, ti si sine moj dobar, ti si sine moj, ćero moja poslušna. Ti nemoj da ih ne voliš, oni ne znaju, nemaju roditelje da ih nauče, oni nisu kao ti, oni žele da budu kao ti, ali ne mogu, treba im pomoći, treba ih voleti. A ne, nemoj s njima da se družiš, nemoj s njima da pričaš, oni su ovakvi, oni su onakvi. Sutra u životu on lupa etikete. Ovaj je ovakav, ovaj je onakav. Neću s ovim, ovaj je Hrvat, ovaj je Srbin, ovaj je Ustaša, ovaj je Četnik, ovaj je vernik, ovaj je nevernik, ovaj je ovakav, ovaj je onakav. Šta dobijamo onda? Ništa. Dakle, suština je voleti tog neprijatelja. Voleti ljude koji su različiti, a ne poprimati njihovu zlobu i različitost u moje. Onda nema straha. Onda nema straha ako sednete za sto, kako je Gospod seo za sto sa Zakeom. Ne boji se da će on njega da promeni. Ako sednem za sto sa nekim ko je homoseksualac, a ja sam siguran u svoju seksualnost. Šta meni može on? Šta je to prelazno pa će sada pređe na mene? Ako sednem sa nekim koji druge vere, ja sam siguran u svoju veru. Zar će njegova nevera ili različita vera da pređe na moju veru? Ljudi nisu sigurni u to što su. To je problem. I onda iz te nesigurnosti druge etiketiraju, druge napadaju, pljuju i vređaju. I zato nam je svet ovakav kakav. Gospod je u tom Jerihonu očito svima lekciju. Patrijar Pavle je shvatio to. Patrijar Pavle je to pokušao da nam objasni. I govorio mu, budimo ljudi, aman. Pokušao je da nas, bez obzira na šta si prošao. A prošao je sito i rešeto, mogu da kaže, ja Bože, s tobom neću da pričam. Ništa mi nisi dao u životu. Sve si mi uzeo. Imam pravo da budem besan. Sve bi mu rekao, brate, imaš. E što jes, jes. I da se ubiješ, niko ti ništa ne bi rekao. Rekao bi nesrećnik, rekao bi jadnik, sažalio bi te taman. Kao i oni što su prošli pored onoga jadnog što je ležao u ranama. A ti kažeš, bez obzira na loš život, Gospode, ja biram tebe, hvala ti za moj život i za šansu da budem sa tobom. A Gospod, kao Bog, tebe odbačenog postavi da imaš i da budeš otac nacije. Ej, duhovni vođa nacije. Pa ti stavi mitru na glavu, pa žezlo u ruku, pa te obgrli sa najbogatijim crkvama, gradovima, zaspete sa svim bogatstvom, što samo patrijarha može da zaspe. Tako. A ti i dalje kažeš, hvala tebi Bože i za to, ali hvala ti za moj život i za to što mogu da budem sa tobom. Nisi se pogordio zbog toga što je dao, pa se rekao, ja sam, znaš, ja sam car, patrijarh, ja sam ova, ja sam one, nego si ostao prinozan i ponizan i smiren da si sa svima ostao jedno. A mi maštamo da postanemo neko i nešto da bi drugima očitali lekciju, da bi se drugima osvetili, da bi drugima natrljali nos. E, braći i sestri, kad ispunite sve te lestvice ljubavi, da volimo zaista sebe, da volimo druge bližnje svoje,
pa da volimo one koji nam nisu bližnji, pa sve do oni koji nas otvoreno mrze, progone i ubijaju, onda ćemo postati sveti. Kraj. To je odgovor na samu suštinu života i pitanje kako neko da bude svet. Samo ljubavlju, neznanjem, školama, mantijama. Znate koliko, kaže, groblja su sveta mesta, koliko svetih majki, očeva, prijatelja, rodbine tu ima, ljudi koji su tu živeli, da ih svesni nismo. Znači, svetost zavisi od ljubavi naš prema Bogu i kroz Boga da volimo ceo svet. Eto, koliko je to jednostavno. I onda kada to znate, nećete nikada da srdite na Boga. Nećete nikada da srdite i da kukate za loš život ili nešto loš u životu. Shvatit ćete da je Bog kao onaj koji vas voli najviše baš vama dao to. Da to bude vaš put kroz život i da baš tako propovedate njega. Da dođeš sutra izlomljen, iskasapljen, izranjavan pred onog ko se ogrebo u životu i odreko se Boga zbog ogrebotine. I kažeš, vidiš šta sam ja sve prošao, a Boga nikad ostavio nisam. A onda dođeš u raja, Hristos te tako sačeka, vidi šta sam ja zbog tebe prošao, a nisam te ostavio. Nisam te se ljudski rode odrekao. Već je tako izranjava na krstu prikovan, rekao, oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Ej, pa zar imamo nekog da nas voli više? I taj neko nije neki tu čovek, nego je Bogo čovek. Koji će gledati da nas iskupi. Samo mu malo potrebna naša pomoć. Samo mu je potrebno malo da krenemo i onda dolazimo. E onda shvatamo kada mi, ono što apostol Pavle rekao, ranama ću se svojim hvaliti. Slabostima ću se svojim hvaliti. Koje sam prevazišao Hrista rad. I on je išao i javno rekao, da, istina je, ja sam progonio hrišćan. E, takav sam bio bez Boga. Bio sam revnitelj za istinu, lažnu istinu. Drugi su mi govorili šta je istina, ja to nisam razumeo. Ali ja sam bio revnostan u toj lažnoj istini, do kraja. Nisam spavao, nisam jeo, ja sam razmišljao kako ću da isteram to što mi je dato. A Bog je prepoznao tu moju revnost i to moje i samo me preobratio i ja sam i dalje ostao tako revnostan, a sad za istinu. I daleko ispred drugih koji su rođeni u istini od samoga početka, a malo baš ih briga. Malo su i lenji, malo i onako, ne mogu, mrzim. Ja se svaki dan ponašam kao da sam najveći bolesnik od najveće i najteže bolesti. I da imam danas i to ti je. A planiram tako da mi je, Gospod će me izlečiti to veče i da će mi dati da živim još 1000 godina. A očekujem tog trenutka, sad ovog trenutka dođe anđel i kaže, e, sire, vreme, ćao. Tako se ponašajte. Kada budete bolesni stvarno, pa neće vam teško pasti. Pa Bože moj, pa šta da radim? Pa neko doktor me kaže, doktor, saopštava mi, brate, kao ovaj Popović kad saopštava ko je izbačen u Zvezdama, ko ide dalje. Ide dalje, tako meni doktor saopštava koja me bolest zadesila. Ja kažem, reci više čoveč, imam posla. Oče, tako je takva stvar. Pa rekao, dobro. Daj mi sad šta treba da radim, idem dalje. Kako to? Pa kaže, šta kako to? Pa kako drugačije? Ne može to tako. Sad ideš prvo na kurs. Da, psihički, psihološki kurs, da ti on pokaže kako da se suočiš sa tim. Pa kad to prihvatiš, e, onda ćemo mi s tobom... E, čovječ, ajde skrati taj kurs malo. Ne vem ja kad, ja taj kurs ceo život polažem, ej. Daj ti meni lekove, ja idem dalje i radim koliko mogu, poštovaću ja šta ti meni kažeš, poštuj ti šta ja kažem, brate.
on u šoku, kako sam ja to prihvatio? Ma mora da nije normalno. Mora čovek da razume ovaj svet, ovu suštinu. Ideš, brate, i kako si stariji, sve ćeš biti bolesniji, trapaviji, nespretniji, zaboravniji. Slabije ćeš videti, oglovećeš, dlake će prestati da rastu tamo gde treba, počet će da rastu tamo gde ne treba. Pa na kraju trčiš, čupaš, pa obriješ, pa da crtaš, e, aj sad, rasti. A napravimo nakaz u sebe, e bre, pusti me da budem čupav malo. Pusti me malo da budem sed. Valja si to. Moj otac sa 30 godina bio sed, ja sam mišao, a kad ću ja da osedim? A ovi drugi kad primete jednu dlaku, to oni stres doživljavaju. On bensedin i odmah žena ustane, onda pije lekove. Prvo, kad ustane, popije lek, pa se prekrsti. Kaže, boli me glava. Ajde. Boli ti nju. Sad ću ja da to upregnem, pa da vidiš. Koliko god blata da imate na cipelama, terajte dalje. I ne okrećite se za barom gde vam je najviše blata ostalo. Smanjili ste blato za ono koje ide za vas. A tresite to i terajte dalje. I to sa radošću. To nas uči Gospod. To nas uči Sveti apostol Pavle. To nas uči naš savremenik patrijar Pavle, za koga vi imate čast da se rodio u ovom selu. On se rodio samo da prokrči put mnogima od nas. I mnogima je očito lekciju svojim životom. On je često, kad već spominjemo, dolazio kod nas u Vrnjačku banju, pošto sam ja iz Vrnjačke banje, on je mnogo volio Vrnjačku banju. I bude tu po meseci kusur dana. I sad dođu u crkvu sveštenici malo zakasnili, nisu naložili na vreme, crkvenjak treba da naloži, pa krenu da viču, hoće li to više vatra ta? Hoće, hoće. Evo sad ću, požuri! Dobro. On vidi, nema ovog Marka, šta je sad s njim, on otvara tamo, besan sveštenik, sad što ovaj nije, ka patrijar cepa drva. Patrijar Pavle cepa drva. A on u šoku, pa kaže, pa nemojte, pa ja ću. Ti da hoćeš, ti bi došao, ti bi to radio. Se priča da se lažemo. Da. Ja ću. Sad kad si patrijar, a da je Marko, da li bi? Sutra malo. Samo zato što je patrijar, pa zato, ej, gde će on? Posao mi ovisi od toga. Mantija mi ovisi od toga. Če mi odbio od plate ili šta ti ja znam? Šta radim posle? Ovako Marko plaća se to šta? Znaš, tako je patrijarh bio prizeman, što znači da mi isto moramo biti prizemni. Jer ćemo biti uzemljeni. Svakako. A Gospod je ta struja koja će nas stvoriti ponovo, vaskrsnuti nas ponovo, ali kao, ma, ne kao prvog Adama, nego više nego Adama. I onda ćemo živjeti u carstvu Božjem. U večnosti. I to nije bajka za laku noć. I tu nije neka pričica koja treba da vam pomogne da prođete kroz život. To je, braće i sestre, istina i ništa osim istine. Ako budemo čekali dokaz kojih ima svakodnevno u našem životu, koji mi ne vidimo zbog različitih stanja nas samih, nećemo ga dočekati. Vera, ljubav i nada, od kojih je ljubav najveća. To je u suštini formula svetosti i spasenja. To je nešto što sam hteo da podelim vama. Neka ste mi živi i zdravi. Hvala. Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme subscribe.